Pre 2 godine u Čikagu je otvorena škola fudbala Norwich United, koja danas broji preko 160 dece. Škola ima za cilj da podstakne razvoj i rast fudbala u našoj zajednici i pomogne deci da steknu osnovnu tehniku, razumevanje igre, bolju koordinaciju i zdrav razvoj kroz sport. Osnivači škole i licencirani treneri fudbala Stefan, Dušan, Darko i Nikola pružaju deci pozitivno i profesionalno okruženje, trening prilagođen uzrastu, fizičku aktivnost, timski rad i sportski duh. Norwich United zasnovan je na profesionalnom treningu dece i ljubavi prema igri, a uz licencirane trenere možda baš ovdje trenira neki budući Ronaldo, Messi, Vidić, Vlahović ili Tadić. Kako se na jednom mestu mogu spojiti sport, zabava i učenje, pogledajte u nastavku emisije. Norwich United! Poštovani gledalci, sa nama je Stefan Veljović, on je direktor škole fudbala Norwich United. Recite malo više, kad ste počeli sa ovim klubom? Počeli smo tačno otprilike pre 2 godine, januar 2023. je u pitanju datum. I recite malo više, koji je bio povod? Naša deca treba da vežbaju, ili tako? Tako je. Fudbal postaje jako popularan ovdje u Americi. Groznica za fudbalom biće još veća, s obzirom da svetsko prvenstvo dolazi baš ovdje. Tako da veoma je velika potražnja za školom fudbala i nas četvorica smo onako se dogovorili, smogli snage da pokušamo da pokrenemo neku priču sa našim iskustvom, sa našim idejama, sa našim znanjem. I tako, počeli smo i za sada smo zadovoljni, što bi se reklo, nakon otprilike 2 godine. Evo, danas se nešto dešava malo neobično. Znači, roditelji i deca igraju zajedno, ali tako? Jeste. To je jako dobar trenutak da se i roditelji oprobaju na zelenoj podlozi. To je moguće, radimo svaki put posle jesenje sezone, tako da to je jako fin događaj gde deca igraju protiv roditelja i roditeljima je prezanimljivo, a pogotovo deci. To im stvara jako lep trenutak da imaju ne samo memorije da oni pobeđuju, gube, nego i tako neku posebnu vrstu druženja sa svojom decom. Evo, pošto su ovde deca već, ajde da vas pitamo nešto. Da vas pitam, ko je ovde? Ajde ovako, kreni se prema kameri. Za koga navijate? Partizan od uvek. Dobro. Ajde, reci mi, ko je tvoj idol? Koga ti voliš da gledaš? Ko je fudbaler? Cristiano Ronaldo. A od naših ima neki naš fudbaler? Ima neki od naših? Mirko. Mirko. A ti koga voliš od fudbalera? Ko je tvoj uzor? Messi. Evo, poštovani gledalci, zaista je lepo, sa decom uvek je veselo, uvek je nešto neočekivano. Oni su hteli da budu deo ove emisije, naravno, mi to dozvoljamo, zbog njih smo ovde, tako? Svi smo ovde zbog dece, da oni mogu, što kaže, u zdravom duhu, zdrav duh i zdravo telo, ali tako? Jeste, apsolutno. Ovdje su i zbog druženja, prvenstveno i zbog zdravlja, tako da to su 2 aspekta koje su jako potrebna svakoj deci i svakoj roditelj je zadovoljan da te stvari pokriva. Znači i druženje, socijalni aspekt, a i takođe zdravlje gde se oni fizički i kreću i troše tu njihovu energiju. Šta ih sve učite? Šta ih učite? Da li neko već sad ima neke predispozicije da budu kao golman i tako nešto, da li back, center half, ima li toga ili je to još rano? Odlično pitanje. Mi trenutno imamo timove do 13. godine, tako da u tom aspektu deca mogu biti jako ekstremno talentovana, ali da li su za neke pozicije još predodređeni, još uvijek se ne zna. Mogu početi kao špic pa završiti kao bek ili obrnuto, tako da to se nikad ne zna. Bitan je taj rad koji kroz taj rad, kroz takmičenje, kroz različite izazove, oni u nekoj možda 14. i 15. godini počinju polako da se specijalizuju za određene pozicije. Trenutno brojimo 131 mališana u našem takmičarskom programu koji je kroz celu godinu. Imamo još 30-ak
naših mališana u tom, mi to zovemo pre-travel, znači pre takmičarskog programa, tako da ukupno negde oko 160 porodica, odnosno dece je u klubu. Recite nam, ko su sve treneri Norwich United? Odlično pitanje i to je nešto što verovatno su roditelji možda i otkrili s vremena na vreme, a to je da nas je 4 trenutno i dolazimo iz fudbalske pozadine. Čini nam se jaku fudbalsku pozadinu, dvojica njih, Nikola i Dušan, su igrali profesionalno fudbal u Srbiji, dvojica nas, Darko i ja, Stefan, mi smo se ovde završili koledž fudbal i nakon toga ušli u te trenerske vode, tako da nas 4 mladi smo, imamo jako veliku želju da napravimo, što bi se reklo, ozbiljnu priču i ozbiljan sistem škole fudbala i čini nam se da to roditelji i na neki način osjećaju, da smo mladi, da smo željni dokazivanja, da uvodimo neke nove stvari u naše programe, mi bismo rekli moderne, tako da to je lepa strana Norwich Uniteda da nas 4 činimo tu osnovu, trenersku osnovu. Evo, poštovani gledalci, Stefan je rekao, mi imamo još ovde u timu i Dušana, Darka i Nikolu. Malo više informacija, recite nam kako ste zadovoljni sa decom, da li slušaju? Dobar dan pre svega, veliki pozdrav vašim gledalcima. Hvala što ste došli da uveličate ovaj naš događaj, kraj sezone Norwich Uniteda. Mi smo tim koji ima veliku energiju. Naši treneri su mi smo srpskog porekla. Ja sam iz Beograda, Darko je iz Jagodine, Nikola iz Beograda, isto Stefan iz Beograda. Deca slušaju, trudimo se, dajemo svoj maksimum da pomognemo deci da dostignu njihove snove. Eto, a koji su bili vaši snovi? Moji snovi su bili da kao dete da budem u sportu i nekako uvek sam osjećao sreću i zadovoljstvo da budem u sportu, da li je to je u mom slučaju fudbal, ali generalno sport je taj koji me čini srećnim. A ko je vama bio uzor? Uzor generalno u fudbalu, imao sam dosta nekih uzora, ali eto, mogu samo da možda Zinedine Zidane u fudbalu. Jeste ga upoznali lično? Nisam ga upoznao. To je sledeći potez. Koji su vam planovi u narednom periodu? Planovi su da trenutno, definitivno, sada kada imamo ovaj određeni broj, počinje neka doza slatke muke da daje ti vetar u leđa, da ono što smo zamislili se ostvaruje, a sada je potez ta neka vrsta sistematizacije. Da sa porastom broja dece da ne bude pad u radu, nego već da taj rad prati određeni sistem i da to ide i sa rastom broja dece, ali takođe da se održava kvalitet, što je jako, jako bitno, ali i izazovno kada se rast dešava, tako da eto, to je nama sad negdje neka vrsta cilja, da ne smanjimo naš kvalitet. A ko je vama bio uzor kad ste bili mali, kad ste igrali fudbal? 2003. Ja sam bio u školi fudbala Čukarički Stankom, tada je Goran Aleksić zvani Šanta došao i preuzeo našu generaciju 1990. I on je čovek, zašto sam ja u trenerskim vodama, to je dovoljno reći, toliko inspirisao i mene i sve nas te 90. generacije, ili uneo totalno neku dozu novog trenerskog segmenta i toliko se trudio da nam pokaže fudbal kako da se igra, da je to tada, čini nam se, bilo jako, jako moderno i nešto novo naspram svih ostalih trenera. Tako da Goran Aleksić, Šanta, sve zahvale njegu i njemu, pozdrav ukoliko bude ikad video ovu emisiju. A mi se ponovo zahvaljamo vama na vašem dragocenom vremenu, zaista smo uživali ovde, fantastično je. Nađite malo više informacija, znači Norwich United. NorwichUnited.com, Norwich United na websajtu, Instagramu, gde god imamo našu informaciju, naš telefon,
mislim da nam se lako naći, samo Norwich United na Google-u, izaći će, čini nam se, dosta informacija. Vi ste iz Jagodine. U poređenju, na primjer, šta deca uče tamo i ovde? Pre svega, dobar dan, hvala što ste došli i u moje ime da se zahvalim. Pa znate kako, ja sam proveo svu fudbalsku karijeru u fudbalskom klubu Jagodina, imao sam sjajne trenere, tako da mi pokušavamo ovde da prenesemo našoj deci ovde u Čikagu, u našoj školi fudbala, što smo naučili tamo u našem trenerskom procesu. Sada mi smo malo stariji, tako da generacije se razlikuju, tako da moramo i mi da se prilagodimo načinu treniranja i pristupa današnjoj deci. Drugačiji su treneri pristupali nama, sasvim drugačiji pristup, tako da mi pokušavamo da prilagodimo što smo mi naučili dok smo trenirali fudbal, da prenesemo ovde deci to naše znanje i iskustvo i pre svega, što je najbitnije, želju i volju da se bave sportom, u ovom slučaju fudbalom, ali uvek naš je neki gol da deca samo budu u sportu, jer to je neki način da ih odvojimo od ulice i od nekog drugačijeg načina života. Kad ste vi razmišljali kojim sportom se bavite, ko je na vas najviše uticao da izaberete baš fudbal? Pa znate kako, ja sam kad sam počinjao da treniram fudbal, meni je u tom trenutku bio najveći uzor Ronaldinho. Sad ne znam ova deca da li se njega uopšte i sećaju, on je malo stariji fudbaler, tako da mislim da su mojih godina tog uzrasta veliki broj dece se ugledao na njega, tako da nosili smo frizure kao on, tako da to je recimo meni bio uzor kad sam počinjao. Ja ovako da pitam, je li ima mesta ovde i za devojčice? Ja sam davala golove čak i glavom u osnovnoj školi. Apsolutno, devojčice i još pogotovo Amerika, sigurno najbolje mesto za ženski fudbal, tako da mi se nadamo i radimo na tome da u januaru, kada bude 2 godine škole fudbala, pokrenemo i ženski fudbalski tim. Nadamo se da će biti barem jedan tim, a negde priželjkujemo da bude barem 3 tima. Eto, poštovani gledalci, čuli ste, znači bit će ne samo za momke, nego za i devojčice šansa da se oprobaju tako kao fudbaleri budući. Ja se nadam naše nade i ko zna, možda neko ponese i dres reprezentacije. Apsolutno se slažemo sa tim, to je velika mogućnost da pogotovo ovde deca imaju čak, nije samo da su deca iz Srbije, deca su iz ostalih isto država, tako da mogućnost je velika. Nikad se ne zna da neko talentovano dete, koje na primjer iz Poljske, što imamo par ovde dece koji su iz tog dela zemlje, da kad su toliko talentovani imaju isto slatku muku, a to je da li ćemo igrati za Ameriku ili za Poljsku, to je sad na njima, ili kod nas, da li će igrati za Srbiju ili za Ameriku, nadamo se će izabrati za Srbiju, tako da to su onako lepi momenti. Nikola, a vi ste također iz Beograda, recite malo više, kako vi gledate na ovo, na školu uopšte i zašto deca treba da treniraju bilo koji sport, a naročito fudbal? Dobro večer, to je dobar dan pre svega. Pa ja mislim da djeca generalno treba da budu u bilo kom sportu. Ja to i uvek kažem roditeljima kad pričamo, nebitno da li je fudbal, mi smo izabrali fudbal jer najviše volimo fudbal i time se bavimo ceo život, ali po mom mišljenju nebitno, samo nek se bave bilo kojim sportom. Zašto? Pa pre svega definitivno je bolje nego biti na telefonima, što je najveći problem u današnje vreme. Takođe najveći problem, da se vrati na pitanje koje ste postavili ranije, koja je razlika između dece, trenutno je fokus. Deca nemaju fokus duže od nekoliko sekundi. Na kraju dana i mi odrasli smo postali isto žrtve tog telefona i svega što je jako brzo u ovo vreme. Tako da mislim da je najveći to. S druge strane, naravno da se razvija taj sportski duh, druženje. Evo mi se znamo, Dušan, ja i Stefan se znamo celog života. Iz istog smo grada, bili smo u istom klubu, ja sam malo mlađi od njih, ali eto, ostalo su neka drugarstva i prijateljstva ceo život, tako da pored fudbala ima tu i neke druge stvari. Koji su vaši bili uzori? Uzori? Pa, dobro, ja sam navio za Crvenu zvezdu kao klinac i Liverpool. Steven Gerrard je bio kapitan Liverpoola i jedan od mojih idola. Kao šlag na torti, naš poznati Paunović, zaista čestitamo na
na tom pozivu, veoma je odgovorna pozicija, biti selektor i tako. Vaša predviđanja, ne baš predviđanja, znači naš fudbal će biti u sigurnim rukama, ali tako? Ja sam se sad naježio kad ste me to pitali, zbog čega? Zato što sam ja takođe čuo priče kako su oni osvojili to zlato veoma poznate juna 2015. godine. To osvojeno zlato nije slučajno i ja bih voleo da neka ekipa uradi dokumentarac samo iza scena šta se tu sve dešavalo. Kakva vrsta mentalne pripreme su dečaci tada imali, od polaska na avionu do druženja, do nekih tako zajedničkih igara gde su oni stvarali taj jedan jak kolektiv, tako da odličan potez za naš fudbalski savez i kažem ponovo naježio sam se jer ja mislim da je u ovom trenutku ovo najbolji mogući potez i da se kao nacija radujemo sledećim utakmicama koje dolaze. Što kaže, na mladima svet ostaje, a naši šampioni, juniorski šampioni su naša nada, znači očekujemo možda i neku medalju. Apsolutno, nikad se ne zna, to je sport, lopta je okrugla i treba izaći na teren i dati sve od sebe i vidjeti gde smo, šta smo, malo sreći da pogleda i to je to. Novi selektor znači naše reprezentacije Republike Srbije je Veljko Paunović. Recite malo više, on je takođe bio i trener i znači doprineo tome da juniorska ekipa u stvari osvoji zlato, što je, kaže, ovako nevratan podvig. Što kaže, na mladima svet ostaje, šta vi mislite, da li će njegov dolazak da donese neke značajnije promene? Pa ja se nadam iskreno, kao neko ko je odrastao u Srbiji, ko je naravno Srbin i voli Srbiju i uvek će navijati za Srbiju, ja se nadam da će se neke stvari u našem fudbalu promeniti. Ja sam imao priliku i zadovoljstvo da upoznam Veljka Paunovića dok je bio trener Chicago Fire-a ovde. Nadam se, njegovi uspesi u omladinskoj reprezentaciji su bili fenomenalni u klubovima koje treniraju u inostranstvu, tako da svi se nadamo da će se neke stvari promeniti njegovim dolaskom i da ćemo krenuti da igramo barem neki ozbiljni fudbal. A vi? Takođe mislim da je pozitivno što je Veljko došao u naš fudbal. On je, kao što ste rekli, sa juniorskom selekcijom imao izvanredan uspeh, osvojivši zlato na svetskom prvenstvu i to protiv Brazila u finalu, tako da nadamo se isto tako i u seniorskom fudbalu da će doneti puno uspeha našoj reprezentaciji. Tako da... Moje mišljenje je da je Veljko jedan veliki pobednik. On je jedini trener koji je doneo zlato u našem fudbalu. Generalno mislim da je Veljko pravi izbor i nadam se da će dati šansu mlađim igračima. Generalno fudbal se menja iz dana u dan i mislim da smo na pravom putu da napravimo neki uspeh u fudbalu.